Miljana Kulić nedavno je operisala nogu koju je povrijedila kada je pala na led ispred jednog shopping centra. Povreda je i dalje sveža, zbog čega Miljana redovno ide na preglede. Lekari su došli da je pregledaju, a dok je Miksi spavala, njen dečko Nenad Macanović bebica je budio kako bi je obavestio da je stigla sestra. Hajde sunce, sestra došla, čekaju te. Nemoj da praviš budalu od sebe. Šapotao je Macan, koji nikako nije mogao da je probudi. Miljana je sanjiva prešla u kolica i bebica je izveo iz zadruge. Ono što nije moglo da se ne primeti jeste da Miljana ispod spavačice nije imala donji veš.